kompanija sa pažnjom posmatra aktuelni proces rešavanja kosovskog pitanja, jer svi u Španiji su svesni da ukoliko ovaj proces napusti Ujedinjene nacije, ukoliko dobije formu bilo kakvog unilateralnog toka događaja, da će predstavljati jedan izuzetno opasan presedan koji će se osetiti širom sveta, u Španiji i u mnogim drugim geografskim lokacijama.